Dobrodošli, poštovani gledalci, u TV Mozaik na televiziji Istok. Verujem da ste nas sa nestrpljenjem očekivali. U ovo nedeljnoj emisiji odabrali smo nekoliko aktuelnih tema o kojima ćemo govoriti. Obzirom da je u periodu od 7. do 13. oktobra organizovana nacionalna manifestacija Dečija nedelja, koja je ove godine organizovana pod sloganom Ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan. Nedelja posvećena najmlađima u našoj zemlji i obeležena nizom programa i priredbi. Upravo je to tema kojom započinjemo naše večerašnje druženje. Dečija nedelja se obeležava sa ciljem da deca ostanu u središtu društvenih nastojanja, da budu srećna i zaštićena, da žive u zdravom i sigurnom okruženju u kojem mogu da ostvare maksimum svojih potencijala. Škola za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Majstorović u Zaječaru svake godine obeležavanju Dečije nedelje posvećuje ogromnu pažnju, a kako ističe nastavnica engleskog jezika i školski bibliotekar Tamara Stanković, jako je važno da taj program bude zanimljiv i raznovrstan. Dečija nedelja se obeležava da bi deca ostala u središtu društvenih nastojanja da budu srećna, zaštićena, da žive u zdravom i sigurnom okruženju u kojem mogu da ostvare maksimum svojih potencijala. Ujedno, Dečija nedelja je prilika za puno učešće dece u društvenom životu, a spram svog uzrasta, želja i mogućnosti. Dečija nedelja u fokus stavlja promociju i zaštitu dečijih prava, baveći se najaktuelnijim temama. Na koji način je Škola za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Majstorović u Zaječaru organizovala obeležavanje Dečije nedelje? Mi se, kao i svake godine, veoma trudimo da taj program bude raznovrsan. Ove godine imamo puno radionica, likovnih, literarnih, radionica sa pedagogom i psihologom. Ponedeljak je dan kada deca imaju radionice na temu drugarstva, ljubavi i tolerancije sa školskim bibliotekarima i kada nam u goste dolazi Dečiji centar sa predstavom Kapi života. Sa Dečijim centrom ostvarujemo odličnu saradnju. Oni su naši česti gosti, što u okviru festivala Art zona za sve, što ovako kada nas podržavaju u okviru Dečije nedelje i drugih manifestacija koje škola obeležava. Dramski studio Dečijeg centra u toku Dečije nedelje igrao je predstave u nekoliko osnovnih škola u Zaječaru, među kojima je i Škola za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Majstorović. Inkluzivna predstava Kapi života, koja je u ponedeljak odigrana u ovoj školi, govori o dezertifikaciji na globalnom nivou i životinskom svetu, koji pokušava da spasi planetu od uništavajućeg faktora zvanog čovek. Svake godine se trudimo da pratimo tematiku, ali se uvek negde ispostavi, ako ne znamo unapred da spremamo program, ispostavi se da se ti ciljevi uvek poklapaju, s obzirom na to šta radimo, jeli, koje su naši prioriteti u radu sa decom. Tako da ovogodišnja tolerancija i ljubav su već nešto što smo radili, kažem, predstave koje smo radili se bave time. Svaka predstava koju radimo je jedna vrsta primenjenog pozorišta i bavi se određenim problemima u društvu, tako da svaka dečija predstava, neka je to obična, da kažem, pepeljuga, klasične neke bajke, ili ona neće na običan način, jel, da bude završena, već je to da bude problem socijalni koji se iznosi u prvi plan i problem obrazovanja. Jer zašto bi se, na primjer, pepeljuga udala, a ne otišla da završava fakultet? I princ takođe. Znači, u tom kontekstu, kažem, radimo da bismo mogli sa decom da razvijamo njihovo kritičko promišljanje o različitim stvarima. Tako i ove nedelje. Tolerancija kao osnov jednog zdravog društva koje imam, ma ne da imam mišljenje, već stvarno tvrdim da nam jako nedostaje i to IHH već godina unazad. Postali smo vrlo netolerantni kao društvo i ukoliko deca sama nemaju taj model ponašanja u svom okruženju, oni ne mogu ni da razvijaju toleranciju kod sebe. Ja sam skoro gledala, neka anketa je bila gde su starije ljude, kao moji godina, još starije, pitali šta je to empatija. Niko nije znao. Na ulici su ih anketirali. Znači, oni ne znaju šta je empatija. Misle da je to simpatija, ok, ali simpatija koje vrste? Empatija u nama je nešto što nam, kažem, fali i iz tog razloga je i ova nedelja, kažem, možda eto ta tolerancija i ovo nešto što treba da se vrati u škole, da se vrati kao deo obrazovnog sistema, treba da nam budu upravo takve neke vrednosti o kojima se razgovara u okviru svih predmeta, a ne samo u okviru Dečije nedelje. Mislim, to je vrlo onako
Diskutabilno. Inače, ove predstave Maštarija koje igramo ih u Ljubici, Radosavljević Nada, igramo dve predstave, igramo u Hajduk Veljko školi, odložili smo Boljevac gdje je trebalo da igramo, odložili smo za neko kasnije vreme s obzirom da programski sve škole imaju sad mnogo aktivnosti ove nedelje, onda da ne bismo se gurali svuda, onda igramo tu predstavu i kasnije. Predstava Maštarija se bavi dečijim odrastanjem i upravo tom tolerancijom na neke možda stvari koje ostaju u tom detinjstvu, koliko smo tolerantni na nešto što nam ostaje u tom detinjstvu, što želimo da odbacimo, znači odrastanje kao takvo treba da bude, prosto kažem, povezano sa svim onim što smo stekli u detinjstvu, treba da nam ostane kao parametar i kao vrednost za odrastanje. Ne treba da odbacujemo sve ono što je dobro u životu, niti da odbacujemo svoje prijatelje, niti svoje roditelje, da kažemo, u tom uzrastu odrastanja i puberteta, kad su deca tome najsklonija. Tad deca treba da budu tolerantna na kritike svojih roditelja, jer roditelji to rade zato što znaju da tako treba. Predstava Kapi živote koja je odigrana u školi Jelena Majstorović je predstava koja je ove godine učestvovala na inkluzivnom festivalu Art Zona za sve. Ta predstava je premijerno izvedena na festivalu i prošle godine smo mi Art Zonu za sve koncipirali drugačije i naši gosti koji dolaze, većina naših gosti, tačnije iz drugih država, Republika, to jest bivše Jugoslavije, iz Bosne, iz Hrvatske, iz Makedonije, iz Bugarske su nam isto sa strane bili, oni svi budu ovde, tih 5 dana festivala, spavaju tu, u hotelu su i zajedno prolazimo kroz radionice, jedan proces kreativni gde oni uče različite metodologije rada od koreografkinja, baletskih pedagoškinja, muzičkih, dramskih i na taj način mi sklopimo koreografije koje izvedemo uz premijeru koju sam ja već napravila u toku leta. Tako je i sad bilo i prošle godine smo radili Dečak iz vode, sada je to bila ova Kapi života. Opet je vezano za taj problem, mislim vi kao novinari tek znate i upućeni ste koliko nema, koji je problem u stvari sa nestašicom vode zadnjih meseci. I tako da se ovo nekako poklopilo. Nije mi to bila namera kad sam nalazila tekst, već da, kao što ste i mogli da vidite u predstavi, malo više dece koje imaju određeni problem. I htela sam da nađem način kako da im priđem da oni budu nosioci predstave, da ne bude sve na ovoj drugoj deci iz opšte populacije. Zato je takva, kažem, malo je kraća, ali je koncizna i jasna. Prosto njihovo zajedništvo je to što, čime uspevaju, jel, da se izbore. Mislim, to i jeste poruka. Pazite se, viđala sam
I dalje govorimo o Dečijoj nedelji i obrazovanju, a u nastavku našeg TV mozaika slikom idemo do sela Ranovac u opštini Petrovac na Mlavi, preciznije do osnovne škole Jovan Šerbanović u tom selu. Ranovačka škola osnovana je 1845. godine i bila je jedna od prvih u Vitovničkom kraju. Škola je u početku imala tri razreda, a krajem 19. veka prerasla je u četvororazrednu i bila je jedna od najboljih u Mlavskom srezu. Imala je veoma lepo uređeno dvorište, školsku baštu, biblioteku i veoma je aktivno radila na kulturno-prosvetnom radu sa meštanima sela. Nakon školske reforme 1950. godine prerasla je u osmogodišnju. Ubrzo zatim postaje matična škola za naselja Ranovac, Kladurovo i Manastirica. Nakon Drugog svetskog rata škola je dobila naziv po narodnom heroju, učesniku narodnooslobodilačke borbe Jovanu Šerbanoviću, koji je aktivno radio na podizanju ustanka u Požarevačkom kraju. Osnovna škola Jovan Šerbanović trenutno broji oko 120 učenika. Učenici su raspoređeni u 13 odeljenja i dva područna odeljenja u selu Kladurovu i selu Manastirici. Škola je osnovana 1845. godine i od tada trudimo se da stalno razvijamo i unapređujemo rad u školi, kako uopšte ambijent, tako i infrastrukturu i celokupan prostor u kome borave učenici zaposleni. Koliko ste ove godine upisali đaka prvaka i kakav je trend kada je broj dece u pitanju? Da li je ove godine broj dece u opadanju ili možda imate više đaka u odnosu na raniji period? Nažalost, kao u većini sela naše opštine, trend je da broj učenika opada. Ove godine smo upisali 9 prvaka. Kada govorimo o nekim postignućima i nekim planovima, šta je to čime ova škola može da se pohvali u ovoj školskoj godini? Možemo da se pohvalimo pre svega naučnim klubom. Od 2017. godine u školi postoji naučni klub na inicijativu Centra za promociju nauke. I svake godine u školi se realizuje program koji podstiče i pomoću koga se decentralizuje nauka. Ideja je da nekako i deca u seoskim sredinama imaju pristup informacijama i naučnim saznanjima, kao i deca u većim gradovima, te kroz taj naučni program naučnog kluba deca učestvuju u aktivnostima koje su pre svega istraživačke, zatim interdisciplinarne i drugačije, da tako kažemo, od časova i imaju priliku da integrišu znanja i povežu različite oblasti. Takođe, u sklopu naučnog kluba svake godine, poslednje nedelje septembra, naša škola organizuje Noć istraživača. To je aktivnost koja se odvija na trgu u Petrovcu i u kojoj učestvuju različite institucije i organizacije i takođe ideja je i tu da se promoviše nauka i namenjena je ne samo deci, nego i građanima. Tokom tih programa sarađujemo sa lokalnim institucijama, Zavičajni muzej, Narodna biblioteka, Kulturno-prosvetni centar i drugim osnovnim i srednjim školama sa teritorije naše opštine. Naučni klub Ranovac osnovan je 30. avgusta 2017. godine kao odeljenje Regionalnog centra za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju Smederevo i njihovog naučnog kluba. To je jedini naučni klub na teritoriji Republike Srbije koji se nalazi u prostorijama neke osnovne škole i jedini koji se nalazi u seoskoj sredini. Ideja o otvaranju jednog takvog kluba proistekla je iz potrebe i želje za decentralizacijom nauke i njene promocije u manjim ruralnim sredinama. Naučni klub postoji već par godina i u programu naučnog kluba postoje različiti vidovi nauke koji se propagiraju. Tačnije, mi pokušavamo da približimo nauku građanstvu i to je ono što je možda i glavni cilj rada naučnog kluba, takođe da i popularizujemo nauku kod dece najmlađeg uzrasta. Neke manifestacije koje su možda već kolege pomenuli, to su Noć istraživača i naravno projekti koje mi tokom godine u godišnjem planu rada naučnog kluba sprovodimo. Jako je možda bitno da naznačimo da je velike broj dece uključeno u radionice koje se sprovode, da imamo saradnju sa ostalim udruženjima u opštini Petrovac na Mlavi sa institucijama i kroz taj jedan plan godišnji pokušavamo da realizujemo sve ono što je
neki tematski plan tokom te godine u okviru naučnog kluba. Kažem, cilj je približavanje nauke najmlađima i popularizacija nauke kod građanstva. Recimo da je možda značajno reći takođe da je škola, da škola učestvuje u međunarodnim projektima. Jedan značajan projekat jeste i Melanogaster Catch the Fly, u kome se radi o vinskoj mušici, Drosophila melanogaster, i učenici ove škole bili su na simpozijumu koji se dogodio u Saragosi ove godine u aprilu mesecu, gde smo razmenili iskustva sa drugim đacima. Uglavnom su to bilo srednjoškolci, eto, možda smo mi jedina škola u Srbiji osnovna koja učestvuje u takvom nekom projektu, a u pitanju je jedan projekat građanske nauke, zato Citizen Science, gde je jako bitno da učenici sakupljaju materijal sa terena, određuju ga i šalju naučnicima na dalju analizu tog materijala. Drosophila melanogaster i Drosophila simulans su jako bitne u genetskim istraživanjima, i to, eto, naša škola je u toj naučni klub, tako reći, učenici koji su učestvovali u ovoj aktivnosti jesu doprineli na neki način i naučnicima iz Španije da sagledaju mogućnosti adaptacije tih organizama na uslove sredine. Ti si, Nikolina, deo naučnog kluba, je li tako, član naučnog kluba. Bila si u Španiji i šta možeš da nam kažeš o tom putovanju? Šta ste vi tamo radili, zbog čega ste bili? U Španiji smo bili zbog projekta koji smo radili. Projekat se zove Catch the Fly. Radili smo ga u okviru Zelenih reportera. Sakupljali smo mušice i slali smo ih za Španiju i zbog toga smo i išli. Kako ti se dopalo sve tamo? Kakav je utisak koji si odatle ponela? Tamo je bilo zaista prelepo i mislim da je to neko iskustvo koje jednostavno jednom se desi u životu. Imali smo razne zadatke i razne radionice, ali smo bili najmlađi, zato što je to bio projekat za đake osnovne, srednje škole, ali smo mi tamo bili najmlađi, tako da smo bili malo, da kažem, pošteđeni i nismo radili baš sve radionice, ali imali smo zaista razne radionice. Da li su deca zainteresovana za učešće u naučnom klubu i na koji način, na osnovu kojih kriterijuma birate ko će biti deo naučnog kluba? Ti programi su otvoreni i tako koncipirani da sva deca mogu da učestvuju, i veoma nam je važno da svi programi imaju inkluzivni karakter, da različita deca imaju pristup tim programima, a i da ti programi mogu da budu prilagođeni njima. Tako da ne postoje nikakve ograničenja u pogledu broja, uzrasta. Organizatori uglavnom prilagode sve te aktivnosti različitim potrebama i interesovanjima učenika. Da li pratite razvoj svojih učenika kasnije? Da li postižu zapažene rezultate kada odu iz matične škole? Da, već par godina unazad svi učenici osmog razreda upišu srednju školu, a nakon toga i fakultete. Kroz program profesionalne orijentacije vrlo često nam dolaze bivši učenici koji su sad već završili fakultete, tako da svoja zanimanja, svoje poslove prezentuju našim učenicima, upoznaju se sa njima, pričaju im kako im je na poslo, kako im je bilo u školi, i negde učenici imaju priliku da tako kroz te programe saznaju više o različitim poslovima, a negde i razviju motivaciju ne samo za srednjom školom, nego i za fakultetima. Takođe, od 2019. godine u našoj školi se realizuje program Obogaćeni jednosmenski rad. Taj program podrazumeva da deca posle časova ostaju u školi, imaju ručak, a potom biraju aktivnosti u kojima će učestvovati. Te aktivnosti se formiraju na osnovu interesovanja učenika i uglavnom se odnose na sport, na ekologiju, na domaću radinost, na pravljanje hrane i davanje nekih praktičnih saveta učenicima. Tako da učenici mogu da u školi zapravo dobiju razviju svoje neke kompetencije koje ne moraju da plaćaju dodatne časove van škole. U okviru obogaćenog jednosemskog rada u našoj školi postoji jedna aktivnost koja se zove Zeleni reporteri, i evo, mi smo već treću godinu aktivni. U okviru toga konkurisali smo na nekoliko projekta, realizovali nekoliko projekata vezanih za zaštitu životne sredine, i kao neformalna grupa Zeleni reporteri i kao članice, kao, da kažemo, u okviru škole. Ono što je takođe bitno, pokušavamo da razvijamo zdrave stilove života, da oni to prate i da jednostavno kroz njihov rad približimo učenike i društvo, tačnije
selo u kome žive i opštine u kojoj žive, da jednostavno povežemo načine na koje možemo da zaštitimo životnu sredinu i njihovu neku reportažu o tome. Bili su uključeni u čišćenju deponija, bili su uključeni u raznim manifestacijama koje su se dešavali ovde. Pisali su reportaže sa tih dešavanja i to je ono što je doprinelo da učenici u školi i nastavnici dobiju informaciju o tome šta se sve dešava na polju ekologije u našoj opštini i navodili smo čak i druge škole da učestvuju u nekim projektima jačanja svesti učenika i zajednice o značaju zaštite životne sredine. I eto, to je jedan onako lepa zamisao i nadamo se da ćemo i dalje uspjeti da očuvamo tu aktivnost koja to traje već nekoliko godina. Marko, ti si zeleni reporter, šta to zapravo znači? Čime se vi bavite i otkud ljubav prema ekologiji? Mi se bavimo, istražujemo prirodu oko našeg sela, štitimo biljke i životinski svet. Na koji način vi brinete o prirodi? Da li imate neke radionice, da li imate neke skupove, da li imate neke godišnje akcije? Svake srede posle časova imamo aktivnost sa nastavnikom i smišljamo dalje planove. Kako izgledate neka vaša akcija zelenih reportera? Pa uglavnom idemo i istražujemo okolinu oko naše škole i istražili smo i našli smo gljivu Babino uvo. Ta gljiva Babino uvo je jako zanimljiva, zbog čega? Zato što ona raste na drvetu i malo i crvene boje. Da li su ostali vaši drugari zainteresovani za te vaše akcije i da vide šta ste vi to sve pronašli u okolini škole i u šumama oko vašeg sela? Naši drugari su jako zainteresovani da vide šta smo mi pronašli u okolini našeg sela u šumama i u livadama. Mi smo zeleni reporteri i tokom godina smo imali različite akcije, kao na primjer što su zeleni reporteri učestvovali u akciji Zavrni rukave, gde smo u Ždrelu očistili veliku deponiju i bilo je mnogo zabavno zato što su se nalazile razne stvari, a čak se ulovila jedna zmija. I također su zeleni reporteri imali put do Krepoljina, gde smo sakupljali razne vrste gljiva i posle smo gledali ko ima više gljiva i dobijala se diploma. A također smo i ovdje kod škole napravili kućicu za pse lutalice, a napravili smo iz razloga što nam je bilo žao da psi se smrznu na zimi i da nemaju gdje da spavaju. Valentina, koji su vaši zadaci? Pokušavamo da pokažemo ljudima da treba da čuvamo prirodu i da ne bacamo smeće i da pokušamo da budemo što bolji. Da li imate neke zadatke koje morate da ispunite i nakon toga da recimo napišete neki izveštaj, neki sastav o svemu tome što ste radili u toku jedne akcije? Ima neki put da kad skupljamo smeće i onda pravimo panoje o tome i imamo isto tako i gledali smo ptice, pa koje god imamo akcije pravimo panoje o tome i kačimo ih po školi. Mi smo kao akciju, bili smo na mnogo akcija i mnogo smo pomagali životinjama, na primjer mi smo napravili kućice za ptice i hranilice kako bi mogla prežive u toku zime i kačili smo po našem selu postere za pse lutalice kako bi dobili neku pomoć. Kako odrasli gledaju na te vaše akcije? Da li žele da vam se pridruže? Da li slušaju to što imate da im kažete kada je zaštita prirode u pitanju? Pa neki čak i dolaze da nam pomognu, a neki ne, a mislim da većina čak i dolazi. Kako je istakla direktorka Sanja Stjepanović, osnovna škola Jovan Šerbanović veliku pažnju poklanja i obeležavanju Dečije nedelje kada se organizuju brojne aktivnosti. Verujem da ste se pitali, poštovani gledalci, kada ćemo ugostiti nekoga iz sveta zabave. Upravo sada. Naša i vaša gošća je vokalna solistkinja koja je početkom ove godine zaokružila četvrt veka karijere. Žena koja muziku nosi u srcu, a srce na dlanu. Valentina Tina Mućanović. Valentina, dobroveče i dobrodošla u TV Mozaik. Dobroveče, Marijana, tebi i svim našim gledalcima. Emisija TV Mozaik, kao što smo i najavili, krasit će male ekrane naših gledalaca ove jeseni i zime, a najavili smo i da ćemo imati muzičkog gosta za sve muzičke sladokusce. Razlog zašto smo tebe pozvali u drugoj emisiji je izuzetno lep.
Ti si, naime, početkom ove godine proslavila 25 godina svoje muzičke karijere i to je jedan izuzetno lep jubilej, jedna impozantna brojka. Pa hajde da krenemo odatle. 25 godina na muzičkoj sceni nije malo, ali pred tobom ima još dosta godina rada i rekla bih stvaranja. Pa nije malo, a najinteresantnije od svega je meni to što je tako brzo prošlo. Sećam se naravno i dalje svojih početaka. Sada iz ove perspektive nekako sa više simpatija, zato što sam sada mnogo opuštenija, sigurnija u sebe, prosto vreme, godine, iskustvo čine svoje. Menjamo se, nadam se na bolje, bar ja tako mislim što se mene tiče. Lepo je, želim svakom mladom kolegi da i još više postoji na muzičkoj sceni od ove brojke koju sam ja eto proslavila i svakako ima i kolega naravno koji su mnogo, mnogo duže, ali eto ja sam uz podršku orkestra to i naravno vašu podršku to nekako i obeležila, imala sam tu sreću. I sada kada bi mogla da nešto promeniš, da li bi nešto menjala, kako je taj tvoj put izgledao, ta putanja kojom si krenula? Pa ja uvek kažem da sam umela i znala bolje, ja bih uradila to tako, drugačije i bolje. Ali očigledno nije moglo bolje iz ove perspektive, da, ali ovo znanje, ovo iskustvo ove godine nisu bile tada. Tako da moralo je da se prođe tom stazom, svakako. Obzirom da ovo nije klasična muzička emisija, govorimo i o nekim važnim temama i života. Dakle, muzika je ono što leči dušu, ali muzika za one koji se muzikom bave je izuzetno zahtevan posao. Koliko si sada ti iz ove perspektive, sa ove tačke gledišta, žrtvovala možda nekog svog vremena za neke druge stvari i podarila ga muzici? Pa jesam dosta. Kada razmislim sada, jesam dosta. Sve to tako nekako prosto krenulo i onda iz nedelje u nedelju, od veselja do veselja, iz godine u godinu, od spota do spota, hajmo sada ovo, hajmo sada ovo, ali kad si mlad, tada ti ništa nije teško. Što se, eto, baš sada dokazuje time što sam sada malo starija, pa me eto sve nešto kao mrzi, obećavam već neko vreme da ću snimiti neki novi spot i tako dalje. Ali sve nekako prolongiram, pa ja bi to ovako, ja bi to onako, a kad si mlad, tad samo grabiš napred, nisi previše ni zahtevan i prosto stvari se dešavaju brzo. Jesam odvojila dosta svog vremena, posvetila muzici, ali eto, to je valjda bio moj put. To sam volela, ja pamtim svoje detinje dane, prosto ja sam sebe videla u toj ulozi. Volela sam da igram, da pevam i prosto to je tako moralo i trebalo da bude. To su očigledno neke odluke koje donesemo u određenom delu svog života i onda posledice koje su naravno svojstvene, koje idu uz te odluke, su ono na što moramo da se naviknemo i sa čime moramo da živimo. E sad, ono što je jako interesantno kako je krenula ta tvoja karijera, taj tvoj muzički put, jesu upravo ti spotovi koje si spomenula. Naši gledalci će imati priliku da vide dok mi budemo pričale kako je to izgledalo, a ja bih krenula sa onim spotom koji je nekako napravio jedan takav bum na muzičkoj sceni, na televiziji, to je Puškica. Dakle, to je, milion puta smo o tome pričali kroz sve one muzičke emisije, kroz sve susrete kada smo imale priliku da razgovaramo kako je to počelo, kako je to izgledalo, kako se na tome radilo,
ali sad, da li bi ponovo tako nešto uradila i da li misliš da je to bilo dobro za tvoju karijeru? Pa ne znam. Svakako kad smo se pojavili sa takvim načinom prezentacije, ajde tako to da kažem, bili smo drugačiji. Možda ne najkvalitetniji, možda ne najbolji, ali svakako drugačiji, a ponekad je to zaista presudno u ovom svetu, u stvari na tržištu generalno, biti drugačiji i izdvojiti se iz mase, biti drugačiji od ostalih, jer tada skrećemo pažnju. Ne sviđaju mi se možda ni sve pesme koje sam snimala ili svi spotovi, to jest možda sam želela bolje da otpevam, bolje da se to usnimi, ali prosto bilo je najbolje za taj trenutak kada se to dešavalo. I očigledno da su ljudi to prihvatili, orkestar postoji dan danas na ovom trusnom tržištu, kada se svaki dan rastaju se porodice i ljudi, a kamoli firme ili orkestri, ali eto, mi opstajemo i dan danas kako tako, ti spotovi su postali naš zaštitni znak, po tome smo prepoznatljivi, što naravno ne znači da mi samo tu vrstu repertoara sviramo i pevamo, ili ti da ja samo to pevam. Mnogo, mnogo je širi repertoar i eto, baš ovih zadnjih godina, kako ne snimamo, pa spotove skoro i nikako, sve se svodi na snimki iz novogodišnjeg programa, poverenje ljudi, skrenuli smo pažnju spotovima, dokazali se, da tako kažem, na terenu, to jest na veseljima, i jednostavno to poverenje sada održavamo i nadograđujemo time što se trudimo da budemo uvek bolji i kvalitetniji. Kada govorimo o kvalitetu, ono što je sad postala nedoumica jeste da li su dovoljne samo društvene mreže, jer znamo da sada ko nešto hoće da kaže, on to kaže na društvenim mrežama. Ako neko nešto hoće da promoviše, to uradi upravo tu na društvenim mrežama. Međutim, ovo što mi radimo i da ne bude zabune, produkcija, ist produkcija i dalje radi, ima dosta toga novog iz naše produkcije što ćete imati prilike da vidite kako u ovoj emisiji, tako i ukoliko budete i dalje pratili program naše televizije. Ali koliko je značajno sve ovo što mi radimo i ovaj prostor koji mediji pružaju pogotovo estradnim ličnostima da kažu čime se bave, na kojim projektima rade, šta to publika od njih može da očekuje. Da li može da se uporedi taj prostor koji, recimo, se dobije u jednoj ovakvoj emisiji i to nešto što se promoviše na društvenim mrežama? To pitam upravo iz tog razloga, zato što, kažu, snimio sam spot i mi smo sada to promovisali, pustili smo na internet i to je to, nema više potrebe bilo šta da se kaže. Međutim, ja ipak mislim da je ljudima potrebno da njihovi omiljeni muzičari, njihovi idoli, njihovi omiljeni pevači, instrumentalisti kažu nešto o tome gde se nalaze, šta rade, čime se bave. Da. Kako sam to čula, nije moja rečenica, ali svakako se slažem sa tim. Svaki format prezentacije, da li je društvena mreža, televizija, izvuče iz osobe nešto drugačije, kao što i emisija, ovako, ovo je malo sad kulturno, zvanično. Na društvenim mrežama se kači sve i svašta, ali mislim da fali baš ovaj format, fali televizija, fali kultura na televiziji, nje je sve manje. Ovaj razgovor sada koji mi vodimo, sigurno, ti si naravno voditelj i tebe su ljudi navikli da gledaju u tvom poslu, ali mene sada ova emisija prezentuje na neki možda drugačiji način. Veselje je jedno, videoklip, spot je nešto drugo, a sada ja niti pevam, niti igram, niti zabavljam ljude, već pričam. Znači, sedim i pričam i sada ljudi imaju priliku da mene upoznaju na taj neki drugačiji način, da čuju da li ja znam nešto i da kažem i sama da pevam.
Tako da svakako podržavam vaš rad konkretno. Pričat ćemo o televiziji Istok i svakako mislim da fale lepe emisije, kvalitetni gosti, priča, jer znam isto tako mnogo ljudi koji i starih i mladih, čak i mladi ljudi su umorni od društvenih mreža. Naprimjer, ja nemam Facebook, imam samo Instagram. Moj suprug nema ni jednu društvenu mrežu, on to ne želi uopšte. Njemu to kaže ne treba u životu. Znam još neke ljude koji jednostavno to ih umara, jer to svakako nam oduzima dragoceno vreme za mnogo lepše stvari, za normalna druženja koja smo imali nekad. Da, to je upravo ono što sam htjela da pitam. Dakle, to povezivanje sa publikom, sa ljudima koji nas gledaju tim putem, znači taj kraći format, i ovo ja mislim da nekako ne može da se uporedi. Ne. Muzika je svuda oko nas i ima je kako na internetu, ima je i van interneta na veseljima, ali ono što mi ne znamo i što ne možemo da saznamo ako pratimo društvene mreže jeste šta vi radite ovih dana. Rekla si da ne snimate i da odavno nismo imali prilike da vidimo neki dobar, interesantan spot, pa da li će se to nešto promeniti? Dogovarali smo se par puta u toku ove godine samo da preduzmemo nešto po tom pitanju. Sada je već eto, oktobar mjesec i vreme je da mislimo o nekim novim numerama za novogodišnji program. Pa nam je nekako fokus sada recimo na takvu vrstu angažovanja. Da nađemo neke dobre pesme, da se izdogovorimo želim, ne želim, hoću tako, neću tako, s kim ćemo da radimo i kako ćemo i šta ćemo. Dakle, to nam je sada fokus. Imala sam ideju ove jeseni, u stvari ja sam imala ideju i krajem proleća, da snimimo nešto, međutim nekako se nešto, što kažu, zvezde mi se nisu poklopile da budem raspoložna za snimanje. Naišli su neki novi momenti i to smo odložili, pa sam imala ideju sada ove jeseni, ali izgleda će i to propasti. Ali svakako, eto, spremamo nešto novo, bit će valjda neke nove pesme za zimu. A kako si raspoložena ovog trenutka da nešto podariš našoj publici? Sigurna sam da oni željno iščekuju taj moment kada ti možeš da pevaš uživo u jednoj od naših emisija, a priznaćemo i mi i ti da dugo tako nešto nismo imali na televiziji. Za pesmu smo uvek raspoložni, naravno. Gdje parče najka, gdje parče drumnom penojnje, gdje sparče druma skurtnoj se afleme, numa sa njebre cašeme, žumata će jev, še žumata će to, пляка найка на щета Марса суфлету, жума таче ту, ши жума таче ел. Дай лайни маше вря пу и шоравнел. Ай соприн время пелоке, ши са не юбим куфоке, je u žumače, tu žumače, še je dulše, nu iđe parče, žumeta će jev, še žumeta će tu. Pljaka najka na štjeta Marse suflje tu, žumeta će tu, še žumeta će jev. Дай лайни маше вря пу и шоравнел. Године су пролазиле, младост моја с нима оде, љубави су одлазиле, као капи бистре воде.
Godine su prolazile, mladost moja s njima ode, ljubavi su odlazile kao kapi bistre vode. Kad bih mogla tebi da se vratim, iza sebe nemam puta, šta da tražim tamo gde je jednom divna ljubav prekinuta. Šta da tražim tamo gde je jednom divna ljubav prekinuta. Ja zaista nemam reči, osim da kažem svaka čast i hvala ti puno, Valentina, na ovim divnim trenucima. Da se vratimo malo na jubilej. 25 godina je bilo ovako kako je bilo, to naši gledalci mogu da vide na našem YouTube kanalu, dakle tu reportažu sa proslave jubileja. A da li imaš neku zamisao kako bi to izgledalo kada budeš slavila sledeći jubilej? Ja sad neću da pogađam kada će to biti i šta će biti, ali da li imaš neku zamisao kako bi to trebalo da bude? Jao, pa ne znam. Da li će to biti spektakularno, da li će tu biti pozvane i sve kolege, da li ćeš možda prirediti jedan koncert za sve, za svoju publiku, što da ne? Pa radije bih to. Možda ne bi bilo loše, eto, da na taj drugačiji način da možda napravimo neku uživo emisiju, poput emisije Može li pesma, nešto tako. Eto, to si me lepo podsjetila. To bi mi bilo drago da dođu, da imaju ljudi prilike da dođu, da budu sa nama. I da tad je opuštenija atmosfera i tad ima više ljudi, da nekako svi zajedno proslavimo i da naravno to sve i zabeležimo. Pošto mi znamo da tebe ljudi vole i cene, da li ti možeš da obećaš da će do kraja ove godine bar jedna pesma, ako ne spot, ugledati svetlost dana? Mogu. Obećavam. Obećavam. Ja mislim da će do kraja ove godine možda jedan duet biti interesantan. Ali ja mislim da će biti sve u redu, ajde, da ne otkrivam. Sa koleginicom duet, ja mislim da ću imati i sa kolegom duet i da ću imati i barem jednu svoju pesmu, ali ipak kazat ću Bože zdravlja, Bože, eto, čuvaj nas i daj nam priliku da, što se kaže, da budemo zdravi, živi, da radimo i da sve bude po planu. Valentina, ja bih ovde završila naše večerašnje druženje, što ne znači da te nećemo zvati u nekoj od sledećih emisija da preispitamo sve ovo što si nam sad rekla, da li si još uvijek pri tom. Hvala ti što si bila gost u našoj emisiji i što si sve ove lepe informacije podelila sa našim gledalcima. Hvala tebi od srca što si me pozvala. Ja obožavam da dođem na vašu televiziju. Ona je meni podrška od mojih početaka i ovde se najlepše osjećam, kako to neki kažu, kao kod svoje kuće. Hvala još jednom tebi i naravno još jednom pozdrav za sve naše gledoce koji su večeras bili sa nama. Alaj mi je večera spovolji, večera došo dika i stari i novi, starog diku u opana
korak veže. Novom diku u košulju steže. Alaj mi je večeras ovo. Poštovani gledalci, što se tiče našeg TV mozaika, to bi bilo to. Završeno je drugo ovo nedeljno izdanje naše emisije. Nama preostaje samo da vam se zahvalimo na pažnji i ukazanom poverenju i naravno da vas pozovemo da i sledeće nedelje budete uz nas. Prijatno večer.